Mogu li otvoriti? Je li to kaktus? Šta moram da radim? Lizati ga? Najgore. A ja ne radim ništa. A ja grizem. Ko počinje? Poli, hajde ti. Šta? Pa dobro, možda ipak nije bodljika. Juj, jeste. Hajde, Poli, saberi se. Možeš ti to? Ne mogu. Wednesday, zašto ja? Zato. Okej, zapamtite moj jezik. Poslednji put ga vidite ovakvim. Juj, kako boli? Jadna Poli. A baka ima ideju. Sad ću ti staviti flaster na jezik. Dođi ovamo. Pa, jel ti sad bolje? Odlično. Sad ja? Dobro, treba nešto da smislim. Tačno, mogu izvaditi sve iglice pre nego što zagrizem taj kaktus. Oho, to nije baš lako. Onda ću rešiti problem drugačije. Zapalit ću ga. Ne brinite, neće vas udariti struja ako niste kaktus. Pritiskam. O da, a mogu to gledati zauvek. Pogledajte, ovo je ćelavi kaktus. Njega već mogu da zagrizem. Kakav užas. Kaktus nije gori od mamine hrane. Da, može se jesti. Bako, probudi se. A ja ne spavam, ne. Treba skinuti poklopac. Je li to hrana za pse? Vreme za kartice? Poli, nije lepo varati. Wednesday, uzmi. Nemam ništa. A ja? A ližem. A ja? Grizem. Kakav užas. Ne želim jesti tu hranu, ne za pse, a ja sam čovek. Bako, ti si starija, tako da te puštam da budeš prva. Jao, pa dobro. Sad ću brzo uraditi to i zaboraviti. Taj miris je teško zaboraviti. Fuj. To je gore nego mačija hrana. Hej, prestanite da se smete, baki. Hajde da vidimo Poli. Bje. Okej, probat ću je. Jao, ne mogu. Kako smrdi? Bako, mogu li da ne jedem to? Ne možeš. Uzmi kašiku. Baš ti hvala. Misliš da će mi sa njom biti lakše? Okej, pokušat ću. Znate šta? Sviđa mi se. Jesam li dobro čula? Sviđa joj se? Da, mnogo. Sad ću namazati hranu na hleb i bit će još ukusnije. Super, zadovoljna sam. Bako, možeš li mi to svaki put da praviš za doručak? Dušo, imam samo mačju hranu. Wednesday, na tebe red da skineš poklopac. Fuj, šta je to? Wednesday, pa to je šarena torta. Tako je lepa. Kod mene? Ništa. Pa dobro. Ja moram zagristi ovu tortu. Odvratno. A ja da liznem? Super, to je bolje nego ništa. Dakle, ja počinjam. Poli, pratim te. Ne brini, samo ću da liznem. Obećavam. Prelepe. Poli, stani. Završavam. Još malo ovde. Gotovo, možeš jesti. Čak ni mačka ne bi jela posle tebe. Mislim da će ova torta lepše izgledati. Na tvom licu. Wednesday, jesi li poludela? Znaš šta? Probaj ti tortu. Kako se usuđuješ? Iznervirala si me. Eto ti. Šta? Eto i tebi? Devojke, prestanite. Ne mogu da gledam to. Počela mi je serija, tačno. Da vidimo. Poli, hoćeš ti da vidiš? Dobro. Jao, kakva lepota. Gledamo kartice. Baka grize. A ja ne radim ništa, to je tužno. A ja ližem, to nije loše, zadovoljna sam. Onda ja počinjem. Ne, ja ću. Sve ćeš pojesti i neću imati šta da ližem. Želim da poližem svaki sloj. Lepinja, sada paradajz.
To je to. Završila sam. Hoćeš nastaviti, bako? Jao, šta si uradila? Ne mogu. To izgleda gadno. Hoćete dozvoliti baki da ne jede to? Wednesday, Polly? Znači ne volite baku? Okej, probat ću samo malo. Strašno. Neću više. Šta je? Hoćeš taj hamburger? Izvoli. Rado ću pojesti ovaj hamburger. I dalje je ukusan. O, da. Oduševljena sam. Hvala, bako, što si mi dozvolila. Šta je ovdje? Mamice, je li to hobotnica? Nadam se da nije živa. Neću ni da je pipam. Kod mene ništa. Šta? Da je zagrizem? A ja moram da ližem. Strašno. Bako, hajde da igramo papir, kamen, makaze. Ko izgubi, počinje. To, pobedila sam. Hajde, liži svoju hobotnicu. Joj, kako odvratno. Tako je ligava. Kako da ližem? Tu je neka sluz. Gdje? Okej, sad ću uraditi to. Plašim se. O ne, moj jadni jezik. Šta je upravo doživeo? Bako, možeš da jedeš prijetno? Šta već? Ali još nisam spremna. U redu, bitno je delovati brzo. Kakav užas. Ne grize se. Hobotnica kao da je gumena. Napala me. Devojke, skinite to morsko čudovište sa mene. Sad ću ti pomoći. Bako, kako si? Je li sve u redu? Šta ti je sa licem? Šta je sa njim? O ne. Wednesday je kriva za sve. Ovo je najmanja čokolada koju sam ikad vidjela. A ja imam srednju. To nije loše. Ovo? Sklonite se, drugarice. Danas je moj dan. Šta je to? Tvoju čokoladu čak ni ne vidim. Ali ja počinjem prva. Sad ću probati svoju omiljenu mlečnu čokoladu. Moda, čekajte. Imam bolju ideju. Istopit ću svoju čokoladu na mojoj mini kuhinji. Da, to sam odlično smislila. Trenutak. Treba mi lepa šoljica. Uključujem i čekam. Eto, moja topla čokolada je spremna. Wow, jako ukusna. Šteta što sam tako brzo sve popila. Uj, ona liže svoju šolju. Odvratno. Znači sad je red. Super. I ja ću otopiti svoju čokoladu, ali uradit ću to uz pomoć fena. Treba malo sačekati. Eto, super. Uspela sam. Setila sam se jednog lifehacka. Sad ću da crtam čokoladom. Samo što mi treba činije sa ledom. Aha, mogu početi da crtam. Još malo. Gotovo. Hajde, pogodite šta je ovo? Da, to je kruna. Izvinite, devojke, ali ova kruna će pripasti samo pravoj princezi. To jest meni. Imam još jednu smešnu ideju. Aha, još par dodira. Eto. Gledajte. Kako vam se sviđam? Bravo. To je super. Hoćeš da me slikaš, molim te? Naravno, hajde. Daj da vidim šta je spalo. Super. Moram odmah da šerujem ovu sliku sa prijateljima. Stavili su mi like. Kako lepo. A sad je vreme da probam svoju čokoladnu krunu. Fantastično. To je veoma ukusno. Njam. Hej, Viki, vrati moju čokoladu. Imaš svoju? Da. To je bilo prelepo. Hajde, sad ti. Konačno. Nevjerovatno. Koliko čokolade? Nikad u životu nisam vidjela toliko. Jao, ne mogu da je okinem od stola. Ali nema veze. Imam ideju kako da uradim to. Eto ti i ja. Tako je mnogo bolje.
Znala sam da ću uspeti. Devojke, šta vam je? Jeste li se uplašile? To sam ja. Stvarno? To je smešno. A gde su tvoje mačje uši? One su na mestu i sada mogu da probam moju ogromnu porciju mlečne čokolade. O da, šta je? Hoćeš dati nama malo? Volimo te. Dobro, poslužite se, nije mi žao. Hvala ti puno. Izgleda da je ovog puta najmanju porciju dobila Britney. A Jane ima srednji aparat sa žvakama i ona je veoma srećna zbog toga. Da, devojke, najviše sreće imala Vicky. Ona ima najveći aparat na svetu, to je nevjerovatno. A Britney je dobila najmanji aparat, ali ona uopšte nije tužna. Ne, nisam, jer ja jako volim žvakice. Jedva čekam da probam. Dobila sam žutu. Kako slatko. A baš mi se sviđa. Hoću da dobijem još. A sad sam dobila plavu. Super. I nju ću da pojedem. Pa da, sipat ću odmah sve. Je li to sve? Pa dobro. Poješću sve odjednom. Pitam se, a koliki će ispasti balon? Sad ću proveriti. Gledajte pažljivo. Ups, izvinite, slučajno sam. Žao mi je, sad ću sve obrisati. Da, eto. Ajoj, dobro, na redu je Jane. Njen aparat je mnogo veći. Ali izgleda da Jane ima neki problem. Mislim da moraš ubaciti novčić da bi dobila žvaku. Prijateljice ne znaju kako da joj pomognu. Izgleda da se sprema duel. Hajde, Jane, napred. Verujem u tebe. Da, ja ne sumnjam da ću pobediti ovaj aparat. Imam Hulkove ruke, Kija! Oh my god. Oho, napravila si ruku u stolu. Ups. I sve se razbilo i prosilo na pod. Sad nećeš moći da ih probaš. Ajoj, kakav sam baksuz. Nemoj da plačeš, sad je moj red. Šta da radim sa svojim aparatom? Smislila sam nešto. Bravo, to je odlična ideja. Ne, neću ti ništa dati. Ovo je sve za mene. Ja obožavam žvake i planiram da pojedem sve do kraja. Da. Jesi videla to? Prelepo. To je najbolji dan u mom životu. Vreme je da napravim veliki balon. Ali mislim da preteruješ, Vicky, dosta. Ne, gde ćeš? Šta da radimo? Nemam pojma. Pa dobro, prijetan let. Izgleda da su sada sve njene žvake naše. Hajde, navali, Jane. Ups, balon je pukao. Padam. Jane, da li ti čuješ to? Ne, pazi se. Juj, moja glava. Žvakica, super, sve ću pojesti. Da li je ovo neka šala? Ja obožavam kolu, super. Ja isto, i znate šta? Ja sam dobila najveću limenku kole, cool. Dobro, znači ja počinjem, jel da? Otvaram. Ne, poklopac se slomio. Čekajte, izgleda da je poklopac napravljen od čokolade. I cela limenka, neverovatno. Da, prelepo. Jede mi se još. Hej, nema šanse. Planiram sama da pojedem to. Pošto smo saznali da je ova limenka jestiva, znači vreme da isečem na komade. Pa to je prava torta, ne mogu da verujem. Britney, bila si u pravu, to je zaista ukusno. Čekajte, izgleda da neko nas skida pogled sa moje torte. Šala. Ovu polovinu ću i sama rado pojesti. Devojke, mogu li ja već da počnem? Dobro je. Ja sam dobila najveću porciju i jako sam srećna zbog toga. Ovo je ludo ukusno. Torta se topi u štima. Znate šta? Ja sam smislila nešto.
Želim da napravim najlepši koktel na svetu. Prvo ću ubaciti svu tortu u blender. Tako je. Zatim ću zatvoriti poklopcem i uključiti. Da. To je to. Vreme da sipam koktel u čašu. I da ga probam. Izgleda jako privlačno. A kakav je ukus? Sad ću proveriti. O, da! To je još bolje nego što sam mislila. Ne mogu da verujem. Bravo, Jane! Znam, hvala. Ja sam oduševljena. Dobrodošli. Pa, je li sve u redu? Da, možete ući u avion, ali slatkiše morate ostaviti. A ja nemam slatkiši. A šta ako vas proverim? Ovo je naš najnoviji skener. Nešto krijete od mene. Da, tako sam i znao. O ne, moje bombone. Kako se osuđujete? Ko je to, klovn? Pa, zdravo. A, šta je to? Ja, to boli. Zezam se. Kako ti se sviđa moja igračka? Pa da, smešno. A šta sada radiš? O, jesi li to našao iza mog uha? To ide u kutiju. A šta je ovde? Slatki cvet. Joj, odakle je voda tamo? Treba da se osvežiš. Prođi već. Hvala puno. O, zdravo, stjordesa. Kako je smešan. Gde je moje mesto? O, evo ga. Zašto si tako tužna? Nasmej se, ja sam klon. Sad ću te razveseliti. Što se ne smeš? Pa dobro, vreme je za ručak. O, moj omiljeni Snickers. O ne, šta mu se dogodilo? Jao, sakriti čokoladu u cipelama je bila loša ideja. Oho, je li to pilot? Kako je zgodan? Jeste. I dao mi je odličnu ideju. Mogu se presvući u pilota? Jel mi lepo stoji uniforma? To je to. Nadam se da niko ništa neće provaliti. Hej, hoćeš me pustiti? Da, naravno, srećno. Ćao, lepotice. Ja sam pilot. Da li je avion spreman? Odlično. Dakle, šta imam ovdje? Odlično mesto. A gdje je moja kola? A, evo je. Odlično, taman sam žedna. Jao, ko je to? Zdravo. Moj novi kolega. Drago mi je. Hoćete kolu? Može, hvala. Jao, sad će sve popiti. Jao, izvini. Ko je to? Da, već polećimo. Jesi spreman, druže? Spremi se za let. Dakle, sve sam uključio. Kako si ti? Jao, kako je to strašno. Mislim, jao, kako je to strašno. Opusti se i samo uživaj. Jao, moj stomak. Idem ja. Što? Ojoj. Dobro. Jednom sam igrala igricu gdje sam upravljala avionom. To nije bilo teško. O ne. Crvena slova. To nije dobro. Šta da radim? Dragi putnici, ne paničite. Ušli smo u zonu turbulencije. Šta se ovdje dešava? Moram odmah sve popraviti. Dobro je. Da, sve je u redu. Znaš šta? Deluješ mi jako sumnjivo, kolega. Aha, znao sam, to su lažni brkovi. Jesi li žensko? Nikol? Šta je? Ko je to? Moraš odmah napustiti avion. Hajde, kreni. Ćao, kolega. U pomoć! Ne znam da koristim padobran. Vaši dokumenti, molim vas. A šta je to, Kit Kat? Morate ga ostaviti. Hajde, prođite. Jao, kako su mi dosadili. Ćao. Lizalicu ću staviti ovdje, a vama ću dati dokumente. Cool. Sve u redu, možete proći. Hvala puno. A šta ti je to u kosi? To ne liči na štale. Aha, bombone. Jesi htjela da me prevariš? Ja? Da vas prevarim? Nikad nikoga ne varam. Joj, kako je slatka. Obožavam decu. Dobro, uzmi i prođi. Joj, ko je to? Pustite me, molim vas. Jao, ne, druže. Izgledaš žalosno, ne slatko. Ostavi čokoladu i prođi. Sve najlepše. Zdravo.
sela? Nema nikoga od radnika, dobro je. Odlično, mogu pojesti nešto. Moji omiljeni slatkiši. Kako bih letela bez vas? A sad ću pojesti M&M's i slatki prsten. Obožavam. Unuče, zakopčaj to. Hej, stari, gde ćeš preko reda? Ko je ovdje stari, babetina? Ovo ti je da učutiš. Jao, koliko para? Moći ću da kupim jahtu. Ja to zovem dobročiniteljstvo i tebi ću dati malo. Oho, to je moja godišnja plata. Gospodine bogataš, možete proći. Šta je to? O ne, to je čokolada. Starac nas je prevario. Zdravo, sunce. Uzmi novčić za svoju lepotu. Kupi sebi nešto ukusno. Odlično, u avionu sam. Skuvao sam se u ovoj bradi. Konačno mogu pojesti svoje zlato. O da, prelepo. Uzmi ti. Prevarantu, izlazi odavde odmah. Vaše karte su u redu. Imate li slatkiši? Ne, onda prođite. Dobar dan, odmah vas pitam za slatkiše. Kakve slatkiše? Ne, nemam ništa. Oho, kakva dobra kamera. Hoćeš da me slikaš? Molim te. Samo jednom. Pa dobro. Hajde još jedno. Promenit ću pozu. I još jednom. Tako je. Hvala puno, daj da vidim. Ne, to je moja kamera, neću ti pokazati. Hej, pusti me. Kamera znači. Htjela si da me prevariš. Strašno. O ne, moj slatkiši. Moja čokoladna kamera. Poješću vas. Neću vas ostaviti ovdje. Marš odavde. Stanite, jel vidite znak? Slatkiši i pizza su zabranjeni u avionu. Dajte mi svoju kolu. Ne, vratit ću se uskoro. Treba nešto smisliti. Kako da unesem kolu? Tačno. Sipat ću kolu u baloni i dobit ću lepe grudi. Odlično. Stavit ću šešir i staviti nekoliko ukrasa od slatkiša. To je to, spremna sam. O Bože, kakva je to boginja. Koga si nazvao boginjom? Pa da, nije loša. Ojoj, gospođice, imate tako lepe oči. O, hvala. Mogu li da prođem? Da, naravno. Jao, zaljubio sam se. Šta je? Da. Dobar dan, jesam stigla, odlično. A evo mog mesta. Hej, zašto me tako gledaš? Izvinjavam se. Dobro, žedna sam. Mogu popiti svoju kolu? Kako to? Obožavam. A sad mogu pojesti svoj slatki dijamant. O, tako je lep. Baš je čudna. Ovo obična srednja škola Sirena. Ovdje kao i svuda postoje super popularni klinci i obični štreberi. Upravo takvi kao Tiffany. Tiffany je zaljubljena u glavnog lepotana škole, Jimmya. U svojim snovima ona zamišlja kako je on primećuje i predlaže joj da mu bude devojka. Ali postoji jedno ali. Jimmy to nikada u stvarnosti neće uraditi. Ali Tiffany nije loše sanjati. Jimmy? Šta je to? Zašto ste to uradili? Ponižena sam, koji blam! Kako ti se svideo poljubac sa ribom? O, Tiffany, ovo je tvoj novi dečko, jeli? Baš je lep. Ne želim više da idem u školu. Zašto me on ne voli? Zašto je takav prema meni? Mrzim ga! Tiffany, šta se desilo? Pogledaj društvene mreže, moli! Tiffany, zašto si poljubila ribu? O, jadna. Žao mi je što se to desilo, ali Tiffany, imam ideju. Ne brini, a šta ako tebe napravimo takvu lepoticu da svako poželi da se druži i zabavlja sa tobom? Imam plan. Hajde, pritisni ovo dugme. Dobro, hajde.
Šta je to? Ovo? U mojoj sobi se pojavila šminka, odeće i ukrasi. Wow, nikada tako nešto nije bilo. Je li to sve za mene? Molly, hajde brzo da se našminkamo. Iako nikakva šminka neće sakriti moje bubuljice. Kako da ih se rešim? Znam, sad ću da ih iscedim. Tiffany, nemoj! Ne smeš tako da radiš. Joj, kako odvratno. Tiffany, šta si uradila? Ne brini, ja ću ti pomoći. Ne mrdaj. Dakle, potreban mi je puž. Puževa sluz će pomoći da se rešiš bubuljice bez ceđenja i daće tvoj koži sjaj. Vidjet ćeš. Sačekaj malo. Još par minuta. Pogledaj sad. Tvoje lice se promenilo. Ne vidim ništa. Potrebne su mi naočare. Ne. Uzmi bolje sočiva. Hajde. Sada sve vidim baš dobro. I sada jasno vidim svoje brkove. Kako da ih sklonim, Molly? Imam jednu ideju. Potreban mi je aparat za vosak. Sad ću ga zagrejati, a posle staviti vosak unutra. Wow, kako zanimljivo. Kako vruće, moj prst. Opekla sam ga. Tiffany, zašto to diraš? Nisam čak ni stavila vosak. Vidi, sad se vosak otopio. Uzet ću štapiće za uši, umočiti u vosak i staviti ih tebi u uši, nos i između obrva. Sad čekat ćemo par minuta dok se sve ne stegne. Aha, još malo. Jesi spremna? A sada vučem. Da, znam, lepota zahteva žrtve. Ali sada više nemaš suvišnih dlaka. I poslednje. Ne, neću da ti dam, to boli. Znam šta da radim, golicam te. Odlično, a sada vučem. Uspelo je. Tako zaista izgledam bolje. Wow, šokirana sam. Sve je tako glatko. Sviđa mi se. Moj zubi. Ne brini, to se također može popraviti. Uzet ću četku i pastu sa ugljem. On izbeljuje i čisti čak i najprljavije slučajeve. Trljam, odlično. Ostalo je samo da ispereš usta vodom iz irigatora. On će skloniti svu pastu. To je to. Wow, moji zubi su ponovo beli. Šta je ovo? Zalepila se moje uste. Molly, pomozi mi da sklonim ovo. Jesi se zaglavila, sad ću... Joj, pala sam. Ali skinula sam ribicu sa usana. Odlično, sad sam tako lepa i usne su mi tako velike. A sada šminka. Hajde da ti napravimo lep make-up. Dakle, imam veliki sanduk sa različitom kozmetikom. Šta je ovo? Kako zabavno! Tiffany, daj. To nisu igračke. Ja ću samo da te našminkam. Dakle, sipat ću ovdje tečno sredstvo. Tako je. A sad ću ti to naneti na lice tankim slojem. Ne mrdaj. Skoro sam završila. Još malo. I... gotovo. Savršeno. Šta je sa mojim obrvama? Izgledaju čudno. Vidi, imam ideju. Uzmi šablon za obrve. Da, drži ga tako. A ja ću ti nacrtati obrve. Aha, još malo. Sad ću ih ofarbati. Tiffany, pogledaj. Wow, kako lepo. Moje obrve nikada nisu bile tako lepe. A šta je sledeće? Sad mi je potrebna narukvica sa senkama. Aha, tako je. Otvaram. A sad ću našminkati tvoje kapke. Roze boje ti baš dobro stoji, Tiffany. Zatvara oči, nisam još završila. Potrebne su lepe strelice, tako je. Da, ljubičasta boja ti također dobro stoji. I sad ću ti staviti roze sjajna usne. Da, prelepo. Ali to još nije sve. Našminkat ću ti trepavice. Wow, tako su duge. Uspelo je. Ostao je posljednji dodir. Malo šljakica. I
Ili malo više. Wow, kako lepo! Previše šljokica! Tako lepo svetlucam! Sviđa mi se mnogo! Tiffany, tvoje pletenice su užasne. Potrebna ti je super frizura. Pala mi je na pamet ideja. Dakle, pustit ću tvoje kikice. Šta je ovo? Lizalnica u kosi? Ozbiljno? O, našla si je! A ja sam je izgubila pre mjesec dana. Ukusno! Dobro. Dakle, koliko ovdje ima đubreta. Različite šnale. Okej, sad ću sve skloniti i očešljati tvoju kosu. Izgledaš super. A sad ću staviti penu na tvoju kosu. Puno pene. Da, ona će učiniti tvoju kosu glatkom i poslušnom. Tako je. A sada treba sve rasporediti češljem. To je jako zabavno. Da, jeste. Ali nemoj da mrdaš. Tako, još malo. Odlično mi ide. Eto, ostalo je samo da se osuši. Dakle, stavit ću ti specijalnu kapu na kosu. I priključiti fen. Ovako. Uključujemo i čekamo. To je jako zanimljivo. Želim što pre da vidim šta je ispalo. Dakle, skidam. Wow, moja kosa je postala roza. Kako lijepo. Hvala ti. Nema na čemu, ali zar ne misliš da je to sve? Treba napraviti lepu frizuru. Daj mi par minuta. O, Molly, napravila si lepoticu od mene. A šta je ovo? Kako lepe pletenice. Sviđa mi se. Dobro mi stoji. Je li to sve? Ukrasi. Baš su lepi. Hvala ti mnogo. A sada, hajde da te lepo obučemo. Probaj ovu jaknu. Ne. Možda ovaj kostim. Ličiš na čuvara, glupo. Šta je ovo? Jao, to sigurno ne, slažem se. O, da. Ovo je tvoja varijanta. Da, upravo si. A šta da obučem dole? Ne brini, sad ću popraviti to. Sad čekaj. Eto, to je druga stvar. Tako lepo sjajiš. To je upravo ono što sam htjela. Wow, Molly, ja ne prepoznajem sebe, ja sam predivna. Hvala ti, hvala. Moram što pre u školu. Jedva čekam. Da, i ja isto. Ko to ide? Wow! Sklonite se! To je Tiffany? Ona je tako lepa, nemam reći. Ćao svima. Tiffany, izgledaš nevjerovatno. Hoćeš li izaći sa mnom? Sastanak s tobom? Naravno. Dođi ovamo, Jimmy. Sad ću da te poljubim. Ili ne ja. Čekaj, ko je to? Joj, odvratno! Poljubio sam jastoga! Sada znaš kako je meni bilo? Sad ti se smeje cijela škola, tako ti treba. Jill i Rebecca obožavaju da zajedno igraju sa lutkama. Omiljena lutka Jill je Barbie, a Rebecca jako voli Bratz. Samo što imaju samo jednu kuću. To nije u redu. Kako će stati tamo? Počela je svađa. To nije u redu. Šta raditi? Ideja? Napravit ću svoju kućicu. Odlična ideja, Jill. I ja ću napraviti ličnu kuću za svoj brat. Ja sam već pripremila crteže i materijale, ali potpuno ne razumem kako napraviti kuću od toga. Ništa mi ne ide. Rebecca, kako si uradila to? Samo sam talentovana, sve jednostavno. Pa dobro, snaći ću se sama. To sigurno nije teže od šminkanja. Tako, još malo. I... Da, odlično mi ide. Hajde da izmerimo naše kućice. Iste su nam. To nije u redu. Dodat ću još veliki krov. Odlično. A krov ću ukrasiti srcama. Kako slatko.
Pogledajte, to je divno, baš mi se sviđa. O, Rebeka je isto smislila nešto. Ja isto imam krov, ali moje u ljubičastim zvezdama. Odlično je spalo. A šta da radim sa zidovima? Znam. Ofarbat ću ih u ljubičastu boju. Super. Odlično. A sad ću malo poprskati, Jill. To će biti zabavno. Ej, šta ti radiš? Prestani! O ne! Moja kuća je ljubičasta unutra, ali htjela sam da imam sve roze. Treba hitno prefarbati sve u roze dok se farba nije osušila. Uspela sam! Moja kuća je divna! Šta dalje da radim? O, smislila sam. Treba će mi bušilica. Sad ću napraviti prozor. Da, uspela sam. A ja ću koristiti čekić. Samo da ništa ne pokvarim. Da, uspela sam. Sada mogu ubaciti ram. I Rebeka isto uradila. Ja sam stavila crni ram. To ti ponavljaš za mnom, a ne ja. Nije istina. Ja ću staviti na krov znak Barbie. Neka svi znaju čija je to kuća. Pa šta, a ja ću staviti na svoju kuću znak Brac. Eto, gotovo. Moja kuća je bolja. Ostalo je samo napuniti sobe moje divne kuće. Oj, spala mi je odlična roze kuća. Baš sam zadovoljna. A sad je vreme da sredim interijer. Počet ću od prvog sprata. Tu će biti lepa roze fotelja. A zalepit ću roze tapete i staviti mekani tepih. Na njega ću staviti mali stočić, a biljke i novine. A tu će biti ormar sa knjigama. O da, ispao je odličan dnevni boravak. A šta je smislila Rebeka? Ja imam lepu fotelju oblikusana. To je baš u stilu moje Brac. Dodat ću tepih, a još sam stavila srebrne tapete. Divne su, zar ne? Dodat ću stočić, vreće i lampu. Da, tu će se odmarati moj Brac. Šta još dodati? Znam! Nacrtat ću sliku. To će biti portret moje Brac. Sad ću još malo, skoro sam završila. Gotovo. Pogledajte, zar to nije divno? Da, neka svi znaju ko je gazdarica ovoj kući. Oho, nije loše, ali nema veze. Ja ću smisliti nešto mnogo bolje. Imat ću klavir u dnevnom boravku. Moja Barbie je jako talentovana. Ona zna da svira klavir. Sedi, draga. Vidim da si oduševljena. Da, Rebeka tako sigurno ne može. O, što je to? Žurko? Jill, pazi se. Pored tebe živi prava patiljol. To je disko kugla, a tu će biti scena. Da, moja Brac ima svoj rock band. Ona često daje koncerte. Hajde da plešemo zajedno sa Brac. Da, ponavljajte pokrete. Oho, Jill, tvoja komšinica je prava zvezda. Dakle, obavili ste još jednu fazu renoviranja. Pitam se šta će biti dalje. Hajde da vidimo. A dalje će biti kuhinja. Ja sam već pripremila kuhinsku garnituru. Zalepila sam tapete. A tu će biti ormarić sa različitom hranom. Da, moj Brac obožava chips Pringles. A također ću staviti sto. A na njega piće i grickalice. I ne smijem zaboraviti na stolice. I naravno treba mi muzički centar. Da, Brac obožava da sluša muziku. Prijetno, draga moja. Tu je i kola i čips. Sve što ti voliš. O, Rebeka, ti i tvoja lutka znate da uživate? Pitam se šta je smislila Jill za Barbie? Moja kuhinja će biti nežna i slatka. Što? Ne, moja kuhinja ne sme biti gore nego njena. Sad ću napraviti nešto bolje. Imat ću pravu poslastičarnicu za Barbie. Tu će biti kolači, torte, pite i mafine. Barbie će biti oduševljena. Zatim ću okačiti zavese na prozori. Dodat ću sto i stolicu. I obavezno ću staviti kafu sa slatkišima. Da, tako je. A tu će biti kuća za mačku Barbie. Stavit ću činiju sa vodom i hranom. A evo mace, zove se Cleo. O, nismo znali da tvoja Barbie ima kućnog ljubimca. Dakle, Jill, napravila si stvarno dobar kafić. Tamo ima baš mnogo različite hrane.
Dakle, završili ste i drugi sprat, svaka čast. Napišite u komentarima čija kuhinja vam se više sviđa, a Barbie ili Brac. Hajde da saznamo šta će biti dalje. Na redu je treći sprat. A ja već znam šta ću. Tamo će biti spavaća soba i imam ovakav krevet. Tvoj krevet sigurno nije bolje od kreveta Brac. Spavaća Barbie će sigurno biti bolje, ne sumnjaj. Stavit ću roze krevet i dodati slatke jastuke. Zatim ću staviti mekani roze tepih i stavit ću stočić sa ogledalom. Da, tu će se moja Barbie šminkati svaki dan. A šta je kod tebe, Rebeka? Ja ću početi od lepih jastuka u obliku usana su. Stavit ću tepih u obliku zvezde i ormar. Da, na njemu će biti šminka moj Brac. I obavezno treba okačiti ogledalo. Eto, šta misliš, Jill? Ona čak nije ni pogledala. Nema veze, sad ću privući njenu pažnju. Ej, ne zanima me. Razmišljam o sobi moje Barbie. Odlučila sam da napravim garderobu. Tu će biti ormar sa odećom, tako je. Sad ću sve lijepo okačiti. I stavit ću još jedan ormar za torbice. Da, preslatko. Dakle, spavaća soba za Barbie je spremna. Divno. Oho, super ideja. Ali nema veze. Moja Brac isto ima odeću. Neka bude ovdje. A dole ću staviti obuću. Zatim ću dodati fotelju da bi Brac mogla da se odmori nakon biranja šta da obuče. Gotovo. Wow, vaše spavaće sobe su super. Jill je čak i okačila rasvjetu. Rebeka, šta ćeš ti? Imam jednu kreativnu ideju. Ja neću imati klasični prozor. Tu će biti tobogan. Kako ti se sviđa? Šta će ti? To je previše ekstremno. Ovaj tobogan ide dole, pravo u bazen. Tamo su i kokteli i krug. Da, moje Brac će odmarati ovdje. Ideja je zaista super, ali nema veze. I ja ću napraviti tobogan. I dole će isto biti bazen, samo roze. Stavit ću ležaljku i krug u obliku flamingo. Devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo, svaka vam čast. A Jill, mislim da je vreme da se osvežiš malo. Što si uradila? Znaš šta, mogu i ja tebe da polijem? Eto ti! Jao, devojke, a vi znate da se zabavite? Okej, hajde bolje da pogledamo vaše kuće. Rebeka počinje. Njena kuća za Brac izgleda baš brutalno i moderno. Uspela si, svaka čast. A Jill je napravila nežnu i slatku kućicu za svoju Barbie. Ravno? Prva runda je torta. Hajde, vreme je krenulo. Već znam šta ćemo da radimo. Gledajte ovdje, puno šarene glazure. To nam treba. Ova glazura mora biti na kolaču. Da, tako je. Izgleda super. Završeno. Koristit ćemo sve boje duge. Ispalo je super. Jao, šta je to? Fuj! Dečaci? To su dečaci? Da, to smo mi. Okej, a možemo da vam vratimo? Ne, nemojte, molim vas. Ne prskajte nas. To je užasno. Prestanite, devojke. Ajoj, prestanite da nas napadate. Vi ste počeli? Dakle, sad je vreme da dodamo Nutellu. Naša Nutella će biti roze. Sipat ćemo je na tortu, a sa strane ćemo staviti piškote. Tako je. Unutra ćemo sipati jagode. A preko ide još jedan sloj roze Nutelle. I ponovo piškote. To je to. Sada treba staviti tortu u frižider i malo sačekati. Svaka nam čast. Jao, devojke, gledajte. To je jako smešno. Hajde, bacat ću ja ovako. I još jedno, i još. Ajoj. Eto, sve sam prosuo. Moja kora je izgorela. U pomoć. O ne, zašto?
Hajde da vidimo šta nam je ispalo. Wow, pa to je prelepo. Divno. Odlično. Sada možemo ukrasiti tortu krofnama i konfetama. O, da, lepota. Eto, ovakvu divnu tortu smo napravili. Izgleda ekstra. Wow, kako lepu tortu imaju. Sve je propalo, nećemo moći ništa da uradimo. Pogledajte ovdje. Da. Imam Oreo torte. Da, spašeni smo, kakva sreća. Ima jedan problem. Ostalo nam je 20 sekundi. Šta ćemo da radimo? Mirno, samo ćemo poređati ove torte jedna na drugu. Da, tako je bolje. Gotovo. Šta misliš? Naravno da ne. Prelićemo našu tortu divnim prelivom. On je također roze. O, da, izgleda jako lepo. Svaka nam čast. Mislim da treba dodati još malo konfeta. Da, to je odlična ideja. Uspeli smo. Da, sigurno ćemo pobediti. Dakle, pokažite vaše torte. Šta je to? Da li stvarno moram da probam to? Probajte, molimo vas. Dobro, uzet ću pače. Jao, izgleda odvratno. Ne, neću da jedem to, nema šanse. O ne, izgubili smo. A šta je kod vas? Odseći ću pače. Baš me zanima šta ste spremili. Sad ću probati. Wow, to je baš ono što sam htjela. Veoma ukusna torta. O, svidalo mu se. Dakle, dajem pobedu ovoj torti. Devojke 1 poen, dečaci 0 poena. Sljedeća runda, sočan burger. Hajde, vreme je krenulo. Odlično, ja sam već sve pripremila. Uzet ćemo mleveno meso, napraviti pljeskavicu, a zatim ispržiti je. Da, i sa druge strane isto. Skoro sam završila. Vidi kako lepu lepinju sam donela. Sad ćemo je seći i staviti salatu na nju, a preko sočnu pljeskavicu, a zatim sir. Da, treba staviti što više sira. A zatim ću staviti kupus. I naravno kečap. Slažem se, ali ne običan, nego roze kečap za barbike. O, da. Odlično se slaže sa roza lepinjom. A zatim ćemo staviti krastavci i pokriti sve lepinjom. A šta je kod dečaka? Hajde, dajte ovamo. Dakle, imamo pizzu, hamburgeri, cheeseburgeri, nuggetse, šta još? Aha, sirne kuglice, pomfrit i tako dalje. A sad ćemo to sve spojiti. Ovo ću pojesti. Aha, kako da ne. Daj mi to. Stavit ćemo to na pizzu. Preko ide još jedna pizza. Zatim pomfrit. Zatim cheeseburgeri. Zatim opet pizza, nuggetse. Mislim da ste shvatili. A na kraju ćemo dodati kečap i send. Da, to je prelepo. Tu je sva najlepša hrana. Svaka nam čast. Baci kocku. Gde je naš prijatelj? Gde je nestao? Ja ne mogu više. Prejao sam. I šta da radimo sa njim? Šta je kod devojaka? Da, kod nas je kompletan ručak, lep koktel. I burger sa šljokicama. To je nevjerovatno ukusno. Super! A vi ste gubitnici. Znate šta?
Imam nešto za naše devojke. Vidi. To su užasne larve. Ha. Da, to je odlična ideja. Daj to ovamo. Sad ću sve uraditi. Stavit ću ove insekte u njihov burger. Tako je. Ispunio sam naš podmukli plan. Deco, vreme isteklo. Jeste završili? Jesmo. Da, i Zak isto. Ja, ovi dečaci. Oho, šta je to kod vas? Zanimljivo jelo. Wow, to nije loše, moram priznati. Bravo, zadovoljan sam. Wow, svidelo mu se. Okej, a šta je kod vas? Treba pogledati. Wow, kako lep i sočan burger. Treba ga probati. Ha, ali on još ne zna šta ga čeka. Dobro, sad ću ga pojesti. O ne, šta je to? Ne mogu da verujem. Kakav užas! Šta ste uradili? To nije hrana. Dečaci. Ha, da, to smo mi. U stvari ne, to nismo mi. Pobeđuje ovaj burger. Tua, pobedili smo. Drugari, najbolji smo. Sad ću ih naučiti pameti. Smiri se, nemoj. 1 poen ide dečacima. I za sad je 1-1. Treća runda. I to je pasta. Hajde, vreme je krenulo. Spremni smo na 100%. A vi? Ha, jel se šalite? Naravno da smo i mi spremni. Hajde, unesite to. Mi ćemo da spremamo instant nudle. Sad ćemo ih skuvati. Dakle, sipamo sve na sto. Da, tako je. Pogledajte koliko nudle imamo. Ha, to je baš super. To je baš ukusno. Hej, vrati to na mesto. Eto, sve smo skuvali. Zak, jesam rekao da ne diraš. Ha, mi smo završili, jeste vidjeli? Ha, pa šta? Gledajte kako to rade profesionalci. I učite od nas. Prvo treba napraviti testo, a zatim ga razvaljati. Odlično. Mi ćemo napraviti tanke špagete. Uradit ćemo to uz pomoć specijalnog uređaja. Eto, napravili smo domaće špagete. Svaka nam čast. Sada to treba skuvati. Odlično. Imat ćemo 5 šerpa i 5 različitih boja. U svaku šerpu ide svoja boja. Naša pasta će biti ne samo ukusna, već i mnogo lepa. O, da, pogledajte kako divne boje. Devojke, svaka nam čast. A šta je kod dečaka? Da vidimo. O, da, to je super. Imamo baš mnogo rezanaca. Izgledaju jako dobro. O, da, ukus je divan. A vaše domaće špagete nisu nikakve. Zak, koliko više? Prestani da jedeš. Jau, gledajte, ostalo nam je malo vremena. Dakle, došao sam da proverim šta ste napravili. Jesu to instant nudle? Probat ću. Marš odavde. Sviđa mi se to. Da, može da prođe. Da, jeste čuli? Tu, svaka nam čast. A sad ću probati vaše jelo. Kao uvek izgleda lepo, ali mene zanima ukus. O, da, to je ljubav od prvog griza. Da, svidalo mu se. A nismo se džabe trudili. Dakle, ko je pobedio? Nadam se da mi. Jeste spremni da čujete rezultat? Jesmo to mi.
Pobedilo je ovo jelo. Čestitam. Devojke, jeste čuli? A mi smo pobedili. Svaka nam čast. Devojke 2 poena i oni su pobedili u našem kulinarskom izazovu. Wow, koliko para. Ja sam milionerka, a vi ste izgubili. Ha. Još nam se i smeje. Sad ću je naučiti pameti. Eto vam. Ej, šta radite? Nemojte, prestanite. Hajde, gađajte ih nudlama. Tako vam i treba. Eto vam još, izvolite. A, bežimo. A to je bilo baš moćno.